Ono što motoru daje gorivo, to je karburator. Ovako, vizualno ne izgleda mi baš najsjajnije, ali šta da radim? Drugog nemam, pa ću morati da ga repariram. Kako levi, tako i desni karburator. Sada ću početi da ga rasturam. Već sam spremio par delova koje ću zameniti u njemu i bit će bolje nego što je sada. Pripremio sam ultrazvučnu kadu i sada ću da stavim sve ove delove karburatora da se operu. Kuvanje karburatora je započeto. Ovo su delovi koje sam pripremio za zamenu. Još mi samo fali plovak. Tamo je u kutijici, sad ću da ga donesem. Evo ga i nov plovak, a one stare ću da sačuvam, da dam Voji, pošto je izrazio želju da kad ode u penziju počne da se bavi pecanjem. Tako da će imati jednu lepu kolekciju novih plovaka. Evo ga. Dok mi se delovi karburatora ovde krčkaju, ja sam u međuvremenu malo očistio menjač, a danas su mi stigli što delovi za karburatore, tako delovi i za menjač. Evo, tu su semerinzi za menjač, prekidač, neutrala, neke podloške, sajla, sauha. Evo ga semering koji dolazi na menjač ovde. Loctite za diktovanje cilindra između bloka. Gumica za uljnu pumpu. Semerinzi viljuške, semering takođe za menjač i semering za radilicu. Tako da imam dosta stvari pripremljeno. Očekujemo još da nam stignu delovi tamo negde 20. iz Nemačke. Lamele, meni korpa, karter i još brdo nekih sitnica koje smo Vojislav i ja naručili za ove naše starkelje. Još kad bi mogli da naručimo neke delove za nas, da se i mi malo opravimo, bilo bi dobro. Ali nema veze. Teramo mi ovako. Bitno mi da osposobimo ove naše starce, pa da krenemo u nove pohode. Dok se karburatori krčkaju u ultrazvučnoj kadi, ova dva drugara čekaju na svoje delove i zavise od mene i Voje. Zamislite, neko zavisi i od nas. Delove sam skuvao, sad ćemo da vidimo šta je ostalo od njih. Ako ne, marnuću Vojine karburatore. Delovi su izvađeni. Sad ću malo kompresorom sve to da izdubam, da još jednom sve ispregledam i da počnem da ih pakujem. Evo još neka gumica pronađena ovde. U stvari ovde. Ovo je izolator koji treba da izoluje toplotno karburator od glave motora.
a tamo pri dnu isto mora da postoji bakelitna kao jedna podloška gde se on čelom osloni i isto je kao izolator. Neko je stavio Segerov osigurač. Bolje da ga nije ni stavljao. Isti efekat. I taj Seger prenosi temperaturu. To ću sve skinuti, kao što sam rekao, napravit ću nove ove bakelitne, tako da će to sve biti sređeno. Ultrazvučna kada jeste odmastila sve ovo, ali vidim da ima dosta naslaga kamenca, pa ću to morati malo sa mesinganom četkicom sve da očistim. Tako da na kraju možda i bude nešto od ovih karburatora. To je to. Sad ću da započnem sklapanje ovog karburatora. Bing. Telo karburatora koje moram sada da sastavim. Dobro je kad ne isečete nokte, pa lako navučete onda ovu gumicu. Evo je ova nova iglica koja zaptiva gorivo i drži nivo goriva u šolji. Ovaj donji deo karburatora sam završio. Sad treba da stavim ovde šiber. Kupio sam i novu iglicu. I evo ga. Karburator je završen. Ostalo je, kao što sam rekao, da napravim ove ovde za oba karburatora nove bakelitne biksne i on je spreman za montažu na motor. Naravno, prvo moram motor da sklopim. Ne znam kako je vama, ali meni baš prija da nema one buke od ultrazvučne kade. Kao što sam i obećao, rekao sam da ću skinuti ovo sve ovde napred, da očistim, jer je dosta prljavo, pa ću samim tim i da skinem ovaj rotor, malo da prešmirlam taj kolektor, da pregledam četkice i kada dođu delovi, da zamenim isto ove oprugice kao što ćemo menjati na vojnom, koje se nalaze na centrifugalnom regulatoru. Evo ga, stator je skinut. Kolektor nije tako loš, samo ga treba malo prešmirlati. Ovo je alat za svlačenje rotora. Rotor je skinut. Vrlo jednostavno se skida. Treba vam samo jedna ovakva šipkica Fi6. Dužine otprilike jedno 35 do 40 mm. Kupio sam parče materijala od koga ću napraviti one dve čaurice o kojima smo pričali za karburatore, što dođu kao izolator. Uslove za to nemamo ovde, pošto mi treba strug, morat ću da odem u drugu radionicu. Stigao sam, a sada se bacim na posao.
Imamo jedan mali problemčić, ali sve je rešivo. Ovaj otvor ovde, sad kad sam ga preciznije premerio, gde dolazi ona bakelitna čaura, je ovalnog oblika. Tako da, i ako napravim čauru koja će tu ući, ona neće moći da uđe lepo na onaj deo gde je glava. To je vremenom od zatezanja one šelne poprimilo ovaj ekscentrični oblik. Tako da ću to rešiti sa ovim nožem. Skinut ću minimalno i prema toj meri ću onda napraviti čaure. Evo, to bi bilo to. Obrađeno je i sada moram da napravim biksne. S tim što ću morati opet da otvorim karburatore i da ih očistim, da nije negde upalo malo špona, ali videli ste, nije to neki problem. Brzo se to i raskopi i sklopi. Stegao sam ovaj bakelit u strug i sada ću početi da pravim čaurice. Ovo bi trebalo da bude sada mera, pre toga napravio sam jedan kontrolnik koji je onog prečnika kao što je na glavi. Evo ga, ulazi. To bi bilo to. Gotove su obe čaure, sada ću da ih isečem i zatim poravnam i spremne su za montažu. Čaurice su gotove i nema više ovde šta da radim. Vraćam se nazad. Evo, vratio sam se u radionicu, doneo sam biksne koje sam napravio i sada mogu da ih montiram na karburatore. Kao što sam juče rekao, sigurno da ćemo nešto zaboraviti da naručimo. A to je ovaj ovde semering. Ovde ispod ove dekle nalazi se uljna pumpa. I malo pre dok sam prao ovaj deo malo, video sam da je neko stavio neki silikon ovde. I dobro je što sam pretpostavio da će i tu biti neka brljotina i naručio sam O-ring gumice i za mene i za Voju. Obično to se skida samo rukom, ali pošto je lepljeno silikonom, morat ću malo da upotrebim šrafciger. Evo ga. Silikon za sve upotrebe. Kada sam skinuo poklopac uljne pumpe, videli ste onaj silikon. Onda možete da zamislite kakva je uljna pumpa. Sad kad sam stigao do uljne pumpe, nema dalje. To je za sad, pa se gledamo u nekoj sledećoj epizodi.